Willkommen zurück. Das ist der fünfte Teil der Lektion 21 Tiere und Steigerung der Adjektive. Und in diesem Teil beschäftigen wir uns mit dem Superlativ der Adjektive. Ovo je peti deo 21. lekcije životinje i poređenje prideva u kome ćemo se baviti superlativom. Dakle, trećim stepenom poređenja svakog prideva, odnosno većine prideva, kao što sam rekao. Za početak da pojasnim prosto termin superlativa, dakle kao što je bio pozitiv nulti, odnosno početni oblik svakog prideva, tako je sada superlativ taj treći stepen poređenja gde govorite da je neko naj, znači najlepši, najbolji, najmanji i tako dalje. Kao što sam naglašavao kod komparativa, kada sam rekao da ćete na nivou A1, bilo da se radi o pozitivu, bilo da se radi o komparativu, bilo da se radi o superlativu, učiti isključivo forme tih prideva kada stoje samostalno u rečenici, takva je i situacija i sa samim superlativom. Dakle, na kursu samom A1, gdje god da ga pohađate, ćete biti u stanju da kažete recimo da neko trči najbrže, ali nećete moći da kažete, odnosno moći ćete da nagađate, ali takođe vrlo često da grešite, nećete moći sa sigurnošću da kažete ona je najbrža žena sveta. Dakle, pridev ispred imenice na A1 nivou zaboravite, osim u nekim izolovanim frazama. Dakle, nećete biti u stanju da prosto izgradite takvu konstrukciju, a da svesno je gradite i da ne grešite, jer prosto nije gradivo nivoa A1. Pa da se pozabavimo tim superlativom. Dakle, kada koristimo superlativ, tu više nema nikakvog poređenja. Znači, za razliku od komparativa gde smo imali i samog pozitiva, gde smo imali mogućnost da poredimo dva elementa pa da naglasimo da jedan element ima isti stepen intenziteta jedne te iste osobine, dakle da je neko podjednako lep kao i ovaj drugi, ili u komparativu gde smo imali mogućnost da kažemo da, da prvi element ima jači stepen intenziteta neke osobine u odnosu na drugi element, odnosno da je prvi element lepši, manji, bolji i tako dalje od drugog elementa, odnosno nego drugi element. Kod superlativa to je nemoguće. Dakle, jedino što je moguće da kažete jeste da ona trči najbrže, ona peva najlepše i prosto iznad tog naj nema višeg stepena, tako reći. Pa sada da vidimo kako ćemo izgraditi zapravo taj superlativ koji stoji samostalno u rečenici, koji ima, tako reći, prilošku funkciju. Priloška funkcija to znači da prosto naglašava na kako se radnja odvija, znači vezuje se za glagol, a ne opisuje direktno neku imenicu, odnosno neku zamenicu. Tako da, recimo, čak i u varijantama, ako kažete, na primjer, ona je najstarija. Ukoliko mislite ona je najstarija od svih nekih sa kojima poredimo, takođe nećete koristiti ovaj superlativ, već neki drugi koji ćete graditi na nekim višim nivoima. Dakle, prosto shvatite da se ovaj superlativ koristi kada hoćete da izrazite da neko najbolje, najbrže, najmanje i tako dalje obavlja neku radnju. Kako ćemo izgraditi superlativ? Pa da vidimo ovako. Superlativ ili na nemačkom superlativ. Dakle, vraćam se na onu moju tabelu koju sam umeđu vremenu malo isflekao, ali dobro, nema veze, može da posluži i dalje. Gde smo obradili pozitiv, komparativ, sada vidimo šta ćemo sa samim superlativom. Shvatite da superlativ koji stoji tako na kraju rečenice, stoji samostalno, ne ispred imenice, opet naglašavam kao papagaj, ima uvek dve reči, odnosno dva elementa. Prvi element, evo bavit ću se sada pridevom klein, koji mi je prvi, i uzet ću ljubičastu boju. Dakle, am. Prva reč je am
ispred svakog tog najlepši, najbolji, najveći, najbrži, najlakši i tako dalje, mora da stoji taj jedan am. Zatim druga reč, nju gradite od pozitiva, dakle imamo pozitiv. Kao što je kod komparativa bilo, recimo, komparativ plus er, odnosno, pardon, kao što je kod komparativa bila varijanta pozitiv plus er, sada će kod superlativa prva reč biti am, a druga će biti opet pozitiv plus nastavak sten, plus nastavak sten, pozitiv plus sten. I sada ste u stanju da gradite superlative svih ovih prideva uz određena poznavanja nekih podpravila. A vidjet ćemo koja su to. Hajmo sada da probamo. Ako je klein mali, kako će da bude najmanji? Am kleinsten. Genau. Am kleinsten. Upišite. Am kleinsten. Koristite istu boju kojom ste označili i pozitiv i komparativ za ove prideve u ovoj grupi. Zatim, ako je schön, lep, kako će da bude najlepši? Sehr einfach, vrlo jednostavno. Am schönsten. I sad ako hoćete da kažete, recimo, ona peva najlepše. Znači, kako ona obavlja tu radnju? Najlepše. Ona peva najlepše. Sie singt am schönsten. Sie singt am schönsten. Tako je. Sada ćemo uzeti drugu boju. Zelenu sam ja koristio. Vi koristite sad onu boju koju ste koristili za naredna tri prideva. Schlecht, neu i rund. Kod komparativa imali smo jednostavno dodavanje er, tu ništa nije bilo specijalno, schlecht, schlechter. Međutim, kada se pridev završava na t, u tom slučaju setite se prezenta. Šta smo radili kod glagola na m, n, d, t kada nam je otežan izgovor u licima za sada koje smo obradili, drugo i treće lice jednine. Šta smo tu radili? Ako smo imali recimo arbeiten, du arbeitest. Ubacili smo jedno e. Isto ćemo uraditi sada i u samom superlativu. Dakle, probajte sami da izgovorite schlecht sa ovim am plus nastavak sten. Da li možete lako da izgovorite am schlechtsten? Opet se dešavaju eksplozije, nikako. Dakle, ukoliko se pridev završava na t, ja sam podvukao sada u samom pozitivu to t, da me to asocira kao neko pravilo. U samom superlativu, pre dodavanja nastavka sten, dodat ćete jedan nastavak e koji će vam olakšati izgovor. I dobit ćete tada konstrukciju, najlošije, am schlechtesten, am schlechtesten, am schlechtesten. Tako je i preporučujem vam da u superlativu zaokružite recimo ovo e, jer je to nešto specifično što se desilo. Dakle, ukoliko se završava na t, sada svuda ovde gde nađete osnovu t, dodat ćete jedno e u superlativu. U komparativu se to ne dešava. Znači, schlechter, prosto je lak izgovor, međutim am schlechtesten ne može, am schlechtesten. Isto će se desiti sa pridevom interesant, recimo. Dakle, najinteresantnije, am interesantesten, das stimmt. Naredni pridev iz ove grupe jeste neu. Kod prideva koji se završavaju na samoglasnik, recimo neu, tu postoji sad dvojna varijanta. Kod superlativa možete dodati jedno e, ali ne morate. Dakle, ispravno je reći najnovije, ako je recimo neu, novo, am neuesten, ali takođe am neuesten, am neuesten. Dakle,
U mom govoru je nekako to da dodajem to e, jer mi je od samog početka bilo nekako lakše kada je već dozvoljeno da kažem am neuesten, nego da kažem am neuesten. Tako da i vama savjetujem da zapravo prihvatite to pravilo, da kada je samoglasnik na samom kraju prideva, da ćete takođe dodavati ovo e ispred nastavka sten u superlativu. Ali, kod takvih prideva je dozvoljeno i bez tog e. Zabeležimo sada kako ćemo reći najnoviji. Ponovite ga još jednom. Am neuesten oder am neuesten. Tako je, am neuesten oder am neuesten. Tu su dozvoljene dvojne varijante. Opet ja kažem, nekako sam čuo da se češće ubacuje to e nego što se izbacuje, pa sam ga ja tako nekako i prihvatio. Naredni pridev jeste rund. Probajte sa pridevom rund sada bez tog e. Teško, a? Pa naravno da je teško. Dakle, ako kažete am rundsten, opet se javljaju te dz eksplozije, kao što smo imali u glagolu baden, pa nismo rekli du badest, već smo rekli du badest. Sada ćemo isto, najokruglije recimo, koja je rund, da kažemo am rundesten, am rundesten, nikako am rundsten. Am runde sten. I tu naravno ne postoji varijanta bez tog e, kao što smo imali kod prideva koji se završavaju na samoglasnik. Podvucite takođe i nastavak d, slovo d u pozitivu, da vas asocira da će se desiti nešto u superlativu. Dakle, u komparativu se ništa od toga ne dešava, jer vam sam nastavak er, zbog ovog e, omogućava protok prosto svih tih glasova. Međutim, d, t, samoglasnik, otežavaju i u skladu sa tim dodajemo jedno e, am schlechtesten, am neuesten ili neuesten, takođe, ili am rundesten. Kada dođemo do naredne grupe prideva, dunkel teuer, tu smo kod komparativa imali specifičnost da se ovo e iz pozitiva, ispred r ili ispred l, gubi, pa tek onda dodajemo er. Dakle, dunkler, teurer, nikako dunkeler i teurer. Da? Međutim, u superlativu se to e ispred l i ispred r vraća. Tako da ćemo zaista imati am, kao jednu reč, pozitiv, dunkel i nastavak sten. Kako ćemo sada to reći? Am dunkelsten, dakle, dunkel, dunkler, tamnije, i am dunkelsten, am dunkelsten, najtamnije. Zaokružite takođe ovo e. Možete da ga podvučete, da se ono nekako vratilo, da vas podsjeti na to. Ili pak i ne morate, u samom superlativu, jer prosto se tu ne dešava nikakva promena. To vam je zaista identično kao što ste imali klein. Am kleinsten, dunkel, am dunkelsten. Ali ono što je pravilo jeste ovde. Znači ovo e, l, ovo e se izgubilo u samom komparativu. Da uradimo sada toja. Ako je toja, tojera, takođe vraća se ono e nazad u samu osnovu, na sam pozitiv. I bit će am Tojasten, am tojasten. Sada možete sami da ispišete od prideva 8 do prideva 17. Recimo, od 8 do 17 ispišite ovde sami, para, zajedno sa mnom, dok ja budem pisao superlative, ispišite i vi superlative. Ono što je važno da upamtite, jeste da ako se umlaut javio u komparativu, da će se javiti takođe i u superlativu. Znači, prosto neće biti kalt u osnovi superlativa, već opet kelt i nastavak sten. Ne zaboravite i ova mini pravila, ove dodatke koje smo rekli. Ako se završava na t, bez obzira što je dobio umlaut, moramo mu ubaciti jedno e.
Hajde da probamo sami. Pišite zajedno sa mnom. Dakle, umlaut se javlja na istom mestu gde se javio i u komparativu kod ovih prideva od 8 do 17. Ja sam ispisao, pretpostavljam da vi još niste završili, ali savjetujem vam da sada stavite pauzu ukoliko niste završili, da sami ispišete same ove superlative od svih prideva, kalt, vam, alt, lang, kurz, groß, hoch, dumm, klug und stark. I kada ste završili sa pisanjem, da poslušate rešenja. Krećemo. Dakle, kalt. Kako glasi superlativ od kalt? Najhladnije. Am kältesten, am kältesten. Dakle, opet T na kraju. I pored toga što je dobio umlaut, moramo ubaciti jedno E. Am kältesten. Dakle, imali smo zatim vam. Kako će glasiti superlativ od vam? Am wärmsten, das stimmt, am wärmsten. Kako će glasiti superlativ od alt? Pazite, opet imate T. Am ältesten, am ältesten. Lang. Am längsten. Richtig. Kurz. Nicht am kürzsten. Am kürzsten. Ovde imamo još jedno pravilo. Ako ste pogrešili, neka ste. Lakše ćete upamtiti. Dakle, ukoliko se pridev završava na Z, takođe ćemo ubaciti jedno E. Jer prosto am kürz stvarate činele kao na onom bubnju, što ne može da se desi, i onda am kürze sten. Onda čujem i cet, čujem i sten. Am kürze sten. Dakle, još jedno e. Šta smo imali za sada kod tog e? Kada ubacujemo to e? Ako se završava na t pride. Ako se završava na samoglasnik, može, ne mora. I takođe, ako se završava na d, i sada imamo ako se završava na cet. Obavezno u superlativu ubaci jedno e pre nego što dodaš nastavak sten kod ovakvog superlativa koji koristimo samostalno u rečenici. Zatim, groß. Kako glasi superlativ? Am größten. Am größten. Genau. Buchstabiren Sie bitte größten. Spelujte samo ovaj deo größten. G, richtig. R, richtig. O, umlaut, richtig. Schaffe es es, richtig. S, nein, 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 kein S. T, E, N. Dakle, u samom superlativu groß nemate nastavak sten, već imate nastavak ten. Tako ga upamtite. Groß, größer, am größten.
čuje se prosto s zbog ovog šarfe ses i sad ako ne pišemo ne znamo da li smo dodali još jedno s ili nismo, ali nikako ne dodajemo još jedno s. Savetujem vam da superlativ am größten uokvirite kao što ste recimo uokvirili ovaj pridev hoch u komparativu höher i stavili uzvičnike, da nas asocira da se nešto jako čudno desilo. Nema nastavka sten, već ten. Dakle, uokvirite ga i stavite tri uzvičnika, recimo kod am größten. Hoch. Kako je bio komparativ? Höher. Das stimmt. A superlativ? Am höchsten. Nein. C se vraća u ovom superlativu i pridev u superlativu od hoch će opet glasiti sa h unutar njega, dakle am höchsten, am höchsten. Dakle, u komparativu se ovo c kod hoch, h-o-c-h, pa ovo c se izgubilo. I tada smo dobili izgovor höher, jer je pisano samo hoher sa umlautom. H ne čitamo kada je samoglasnik ispred, dakle imali smo höher. Međutim, sada se u superlativu vraća taj C i sada kažemo am höchsten. Dakle, čujemo H jer je C, H, H. Am höchsten. Ich buchstabiere höchsten, H, U, Umlaut, C, H, S, T, E, N. Možete podvući taj C da vas asocira da se on zapravo vratio. Zatim smo imali dum, to je lako. Am dümmsten. Zatim imamo klug. Am klügsten. I zatim imamo stark. Am stärksten. Eto. Na taj način ste dobili superlative svih ovih prideva koje su dobili umlaut. Dakle, još jednom rezime. Umlaut se ponavlja ukoliko se javi i u superlativu, ukoliko se javio u komparativu. Ako se glagol završava na d, na t, na samoglasnik, na cet, ubacuj jedno e između pozitiva i nastavka sten. Am je obavezan u svim slučajevima. Naravno, taj superlativ koji se samostalno koristi kod svakog superlativa mora da ima dve reči. Am i onda pozitiv plus ten uz određene varijacije unutar osnove ili ubačenog e ukoliko je neophodno. I ostala su nam dva prideva, gut i viel, koji su imali nepravilno poređenje, besser i mehr. Oni će takođe imati nepravilno poređenje i u samom superlativu. Dakle, ne možete ih graditi nikako, već ćete morati da ih učite na pamet, čim je nepravilno. Znači, osnova se menja i to više nema veze, prosto vizuelno, onako zvučno, sa samim pozitivom, sa komparativom, tu i tamo može da liči, ali prosto opet je drugačija forma. Superlativ od prideva gut glasi am besten, mit einem S geschrieben, pisano sa jednim S. Am besten. Ako ćemo reći, on pliva najbolje, reći ćemo schwimmt am besten. Schwimmt am besten. Viel, u komparativu imali smo mehr, u superlativu sada ćemo da imamo am meisten. Am meisten. Am meisten. Am meisten. Arbeitet viel. Sein Bruder arbeitet mehr als aber seine Schwester arbeitet am meisten. Šta smo sada rekli? On radi puno. Njegov brat radi više nego on od njega. Ali njegova sestra radi najviše. Seine Schwester arbeitet am meisten.
Na samom kraju ove lekcije osvrnuo bih se još i na pojačivače prideva o kojima je bilo reči kada smo radili nameštaj. Čini mi se da je to bila lekcija 17 i koji mogu da budu takođe korisni prilikom širenja iskaza već na samom nivou A1. Radi se o pojačivačima Zea i Fil. Ovo je takođe nešto što je tipična greška koju sam imao prilike da čujem i od ljudi koji uče nemački i koji su na višim nivoima. Pa recimo kada žele da kažu on trči mnogo brže od svog brata, često se javi greška da se tu ispred komparativa upotrebi zapravo Zea. Međutim, upamtite da Zea može da se kombinuje sa pozitivom. Dakle, ako hoćemo da kažemo on trči jako brzo, veoma brzo, tada ćemo reći Zea schnell. Nikako Zea schneller, Zea besser i tako dalje. To je gramatički netačno. Ukoliko želite da kažete da neko radi nešto puno, odnosno mnogo bolje, tada upotrebite ispred prideva u komparativu viel. Dakle, viel plus komparativ. Ukoliko ćemo reći on trči mnogo brže od svog brata, reći ćemo er läuft viel schneller als sein Bruder, recimo. Dakle, nikako Zea u kombinaciji sa komparativom, kao što nikako viel ne kombinujete sa formom pozitiva. Zea plus pozitiv, viel plus komparativ kada želite da pojačate takve prideve. To bi bio taj neki teoretski deo vezan za pozitiv, komparativ, superlativ, odnosno za Steigerung der adjektive na nivou A1. Takođe i A2, sporadično se pominju forme ovog drugog superlativa. Još jednom ću naglasiti da ovakav superlativ možete upotrebiti kada samostalno stoji pridev u rečenici. Kada neko radi nešto naj, obavlja neku radnju naj u tom slučaju. Kada je u pitanju glagol sein, ukoliko je kontekst, da smo rekli, ne znam, ja sam star, on je stariji od mene, a on je najstariji od svih nas sada. I u tom slučaju, kada koristite recimo poređenje sa drugim elementima i ističete da je neko najstariji od svih navedenih, opet nećete koristiti ovaj superlativ koji smo sada učili. Eto, to je to. Čisto da imate uvek u glavi i svest o tome šta umete da kažete, šta ne umete da kažete. I kao što uvek kažem, ukoliko prevodite, trudite se da prevodite u skladu sa nemačkim sistemom, a ne u skladu sa onim kako to zvuči na srpskom. Znači, ukoliko ćete reći moj najbolji prijatelj, to se nikako neće reći mein am besten Freund. Nikako, već će postojati neka forma koja liči na to am besten, ali morat ćemo da poznajemo druga pravila kako bismo ispravno rekli takvu strukturu. To bi bilo sve vezano za lekciju 21. Nakon ovih delova, bilo je 5 delova, naravno spojit ću čitavu lekciju i objaviti je kao celinu, pa neka gleda ko kako voli. Ja predlažem da u početnoj fazi učenja, naravno prvo da gledate prvi deo, pa drugi deo, pa treći deo, pa četvrti deo, pa peti deo. Recimo svaki dan po jedan deo, to vam je već 5 dana. 6. dana možete da pustite ceo klip kako biste prosto obnavljali ono što ste po delovima naučili i napravili jedan rezime. Takođe, kao i što je većinu lekcija, prosto teoretskog dela, kao što su pratili klipovi za uvežbavanje, napravit ću nekoliko klipova za uvežbavanje vezano za lekciju 21, bit će tu verovatno i neki schreiben, možda i neki diktat. Takođe, vidjet ću još neke vežbe da smislim u vidu video klipa kojim ćete moći da vežbate prosto vaš govor, odnosno sprechen. I naravno, samu lekciju 21 će pratiti takođe
pisani materijal, dakle materijal za učenje, takođe paket zadataka uz lekciju 21, kao i rešenja koja prate te zadatke i naravno sve to što je pisani materijal ćete besplatno moći da skinete na WordPress stranici Jovansvet.de Deutschen Sprache. Mislim da sam vam rekao sve, da sam sve onako ponovio iz klipa u klip koji su važni segmenti ukoliko pratite ovaj program. Sada mi preostaje jedino da vam poželim schönen Abend noch und bis zum nächsten Mal. Tschüss!